Šta je sad ovo? Red. Pa dobro, red, što je red ovdje? Koliko čekate vreme? Čekamo 50. Znaš čovek smo da voli da se piši Čekaj me, zatvori ga, ej! Tebe samo to ovako glede, ej! Izvinjavam se. Kako bi tebe, neko ti kada te pokuje? Neka me suje koliko moroče, samo neka mi pomogne. Pa i verke nenormalno, kako pa ti kako? Pa ja svaku nedelju dolazim ovamo, svaki ponedeljak dolazim ili ovamo ili tamo ili ovamo ili tamo. Kako moraš? Ja moram, ali su bezobrazne. Može li mi se vratiti iza da se ne moraš? Može samo da... Ja moram svaki ponedeljak. Ozači, brateš, kad dođeš na red, aj. Ne vrte me. Ja čekam isti koji ti da pitam. Ne pitam uošte, ja čekam kod lekara. I ja čekam. Terapija samo. Alo! Alo, da pitam nešto. Da upi. Pitovanje nema odvaranje. Pa pre neki sad će da je pitamo šta od tamo priča kao... Alo! Ima bi se kazano... Može li da zajedješ ovamo da nam objasniš nešto hoćemo da pitamo? Da upu treba da uđemo. Pa ne može se zaparati tu. Se čekam, da. Da dođete na red. Kada? Niko neće da bude vraćan, ali morate da imate strpljenja. Zakazuje li se? Alo! Strpljenje imamo. Drugi će stojiti, ja ću tako da vas pustim, sad ste vi na red. Ajde vi. Ne, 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 ne